javnog reda i mira. Napustite prostorije fakulteta u miru. Gospodo, napustite prostorije fakulteta u miru. Postupajte po instrukcijama i nalozima policijskih službenika. Šta vi s njim? Ajde, sklonite se, molim vas. Gospodine, radim svoj posao. Ajde, idite dole, pa radite vas posao. Ne možete ovdje biti najbolje ću vas zamoliti da siđete dole, evo, zamolit ću da siđete dole i radite vas posao dole. Ja se osjećam ugroženo, ja ne znam da li ćete me napasti možda sa leđa ili nećete. Evo, ja ću vas zamoliti. Ovo je moj posao, ja se bavim novinarstvom. Ok, ne problemi ste ovo krenuli telefon, nema problema, ja vas poštujem i ja ću vas zamoliti i izađite. Ja se osjećam nebezbedno. Dok ste mi iza leđa, ja se osjećam nebezbedno. Ja zamolit ću da se spustite dole, zato što se osjećam nebezbedno. Stojite mi iza leđa, osjećam se nebezbedno. Ne, ja sam ovdje na radnom zadatku. Gospodine, dešava se nešto kod javnog interesa, policija tuče demonstrante. Policija nikog ne tuče, ne, policija izdaje naloge i upozorenja da se protestanti sami udalje sa lokacije na kojoj se nalaze. On je napravio sada u sreće, to nije dopušteno. Vas, to je... Vi profesorice, vi ste profesorice. Više nego što mi treba. Samo politički...